donelo jednom s proleća neko nestašno đače u školskoj torbi sa knjigama i belo maleno mače. Slegla se oko mačeta polovina đaka u zgradi, većalo se šta bi s njime sve moglo da se uradi. Da mu se priveže zvonce, predložila prvo cveta i pusti da se hodnikom za vreme časova šeta. Da ga popnu na vršak staroga školskog duda, pa da ga mogu đaci gledati odasvuda. Predlagali tako redom, pa rekao najzad Bora da ga krišom spuste u džep kome od profesora. Svi pristanu odmah na ovu učeničku zasedu staru i primene je na našem strogom, slavnom matematičaru. Ali je profesor brzo, kao da su jednačine, prozreo đake i stavio na mesto dosetke njine. Kada je otpočeo mače da se javlja da mauče, izvadio ga mirno i rekao: izleglo mi se u džepu juče. Dajte mu neka šara u šapu kakvu kredu, a mi ćemo nastaviti račune po rasporedu. Pomazio je pritom mačence po beloj svilenoj dlaci, ni jednom da vikne, da prasne, kako su očekivali đaci. Zabezeknuo se razred kao da je pao s neba. Bio je to slavan čovek, znao kako sa đacima treba.